I vi koji imate brkove pre mene. Živeli u velikim udobnim gradovima, pa se odrekli. Vratili se u već napuštena sela. Da je sve bilo lako, ne bi ja sad bio toliko srećan. Si srećan? Jesam. Bez ičije pomoći krenuli od nule. I sad si ti jedan hrabar čovjek, tako možda kažem, ili kako? To jeste hrabrost. Da li će istrajati? Da li će ih zajednica prepoznati? Tri priče o dva povratnika i jednom koji je već opstao na selu. Ja sam zadovoljan ovim svojim životom i ja živim onako kako ja određujem. Povratnici na selo su tek pojedinci, spremni da rizikuju na duže vreme. Uglavnom mladi ljudi sa romantičnom idejom o životu u prirodi. I stariji razmišljaju da bi se vratili na selo, da izbegnu gradski stres. Naravno da su svi dobrodošli, jer naša sela su na ivici nestajanja. Samo pitanje je koliko država može da im olakša, da uredi sistem i ubrza komunikaciju između lokalnih vlasti i novopridošlih hrabrih pojedinaca. Aleksandar Manić je maštao o selu još od malih nogu. Kada je pronašao svoju drugu polovinu, koja ima iste želje kao i on, život je mogao da počne. U selu Izatovci, na Staroj planini, oni sada imaju stado od 70 ovaca i dobili su prinovu, prvu u ovom kraju nakon 3 decenije. Bravo. Upoznao sam i Nemanju Popovića, on je još hrabriji. Oformio je krdo krava, rase Angus i Simental. Na tenderu je uzeo u zakup zaboravljenu farmu. U ovoj montažnoj kućici proveo celu zimu, sam, na planini, braneći svoje krdo od vukova. Povremeno do sela Senokos dolazi porodica da ga obiđe. I Nemanja i Aleksandar završili su fakultete i mogli su ostati u gradu. Mladi, rešeni i uporni, ušli su u borbu za opstanak bez ičije pomoći. I za sada napreduju, dobro im ide, ali pitanje je koliko dugo će izdržati. I posjetio sam Aleksandra Vasova. Mnogima u ovom kraju on je uzor. On živi na selu, ima veliko stado, koza i ovaca. On je odgajivač šar planinaca i dvorište mu je puno živine. Tu su i lame, samo kao egzotični ljubimci. Aleksandar ovako živi već 20 godina. On je po struci veterinar, a hobi mu je muzika. On je multi-instrumentalista i tenor. Aleksandar živi sa roditeljima. Svi zajedno rade oko životinja i proizvode sir. Kod Aleksandra Vasova ostao sam više dana da ispratim tu dnevnu rutinu. Tek tako je moguće osjetiti ritam sela. Deo pomuženog mleka predaju lokalnoj mlekari, a deo ostave. Ovde prave jako dobar sir. Od kozijeg, od ovčijeg mleka, a prave i mešanac. Pa evo kako smo krenuli od 52, pa smo tu završili 94, a ovdje su sad sigurno prosek iznad 90 i tako. A što je sad otišlo na 20? Mora da ima preciznosti. Svaki datum znamo kad je sir, kakvo je mleko. Ako ima nekih problema, odmah možeš da vidiš i susednu kantu, je li tako? Ovo je kao oni vinari kad otvore
bure pa degustiraju, ja svaki put pred davanje nekog sira, ovo moram da probam da vidim da li je to okej. Okay. Dešava se svašta, nije uvek standardna so. Starimo, nekad mi napravimo neke greške, nije uvek isto mleko. Ovo je relativno mala količina, sad smo onako da kažem bliskim kupcima koji su nam postali prijatelji samo po narudžbi. Ostalo mleko smo dali, ne možemo da se borimo sa svim ovim što nam priroda daje, a mi ne možemo da sve to obradimo na adekvatan način. Iako sam ja pobornik toga da treba da postoji red i niz u industriji, u poljoprivredi, i to je taj prirodni niz. Ja sam proizvođač mleka, njega predajem nekome ko će da napravi kvalitetan proizvod. Ovi uslovi u kojima sad ono ostaje tu da stoji, je li ima neku bitnost da duže stoji ili kraće? Svakako. Stabilna je temperatura, nema mnogo varijacije, čak ni zimi ni leti, iako ne dočeka zimu, ali posebno u odnosu na letnje temperature, ovo su zidovi koje su zidali ljudi na suvo pa su fugovani, znači oni imaju tu svoju i suvoću i da i tu ti nekih 14-16 stepeni, to tako lepo previre 45 dana da bi, pa tek onda možda neki pik u 50-55 dana, sad ne mogu baš da preterujem u tom preciziranju, ali pošto smo mi ljubitelji sira, mi krenemo od prvog dana, pa da. Evo. To je sasvim okej, okay, ovo je već prevo tvrd sir. Ima tu najlon sa solju. Da. Pošto sam ja oprao ruke, odlomi parče pa. Aha. Pa ćemo mi to da... Slobodno, ovo ćemo da izjedemo celo. Da ga izjedemo, ajde. Pa da. Ovo je mešan ili... Nemam pojma. On može da se konzumira stalno, s tim da ovo je sir koji se radi od presnog neparsterizovanog mleka. To tako se radi i tradicionalno uvek sir. E sad, da bi on bio u svakom pogledu bezbedan za konzumaciju, treba da prođe mlečno-kiselinsko vrenje koje će da osigura da taj prehrambeni proizvod bude i sigurno zdraviji za ljudsku upotrebu. On je svakako, s obzirom na higijenu muže i na zdravstveno stanje ovaca, i od prvog dana u redu, ali prosto ja volim to da ispoštujem. A i ona bitna stvar, ukus, jel tako, kad se fermentira, kad to prevrije, sasvim drugačiji i druga priča. Ovo je sve mešanje. Ne piše da je... Zato što ovde i ovde ova cela tabla je, evo ga, 17. sve je to mem, ova je k kozi, ono je ovči, iako moja majka je maher u zbunjivanju kad piše, ali on ne razume. Kad su pravili ljutenice, ona koja je bila najljuća je pisalo S, ona koja je bila srednja je bila A, a ona koja je bila neljuta je pisalo L, pa aj ti razumi. Hajde još malo od ovoga, idemo gore da doručkujemo, gladni smo. Eto, što da ne. Šta, da, evo, malo o tome. Nema šupljika. Znači da je čisto mleko, da nije bilo bakterija koja će da naprave, da one previruju, da naprave gas. Previralo je u odličnoj temperaturi, nije formiralo, opet nije bilo vruće, nema tih šupljika. Iako kad je malo toplije, šupljike su elipsaste, duguljaste, sa, ne elipsaste, nego kako da kažem, spljoštane. A kad je prljavo mleko, onda je puno okruglastih šupljika. To sve se uči na veterinarskom fakultetu. Ne, to se uči ovde i... Ja sam rekao da izjedemo. Ja moram sad da jedem... Nemo sad ceo da ga izjedemo. Pa, nego kako ćemo? Ja moram da jedem i ne mogu onda da pričam, jel tako? Još malo treba da previri. Još uvijek ima ono, osjeća se onako da rezni. Što je sa paradajzom najbolja kombinacija. Ja volim, ja kad nosim, kad smo imali prasce, kad nosim surutku prascima, meni već ide voda na usta, ja volim sir. Čak i kad nije po najbolji, priznajem ja to. Svi mi pitaju kakav, meni je svaki lep. Šalio sam se, profesorki moje sa fakulteta dolazile ovde sa onim centrom, jeli, za veterinu. Kažem, imamo probleme, ovo što mu uzemo ručno je lepo sir, a ovaj što mu uzemo kroz laktofrizu nije tako, nije, ona kaže, pa nije zato što je suviše čisto i onda nemate bakterije koje potpomažu kvalitetu, i tako da taj tradicionalni proizvod mora da ima i
tradicionalnu mušu. Kada bi išao kroz izmuzište, onda mora da ide na pasterizaciju, pa onda pored maje, sirenja, treba se stavi i podkišeljavanje proizvoda. A sve to menja onda taj proizvod na takav način. Ranđele Stanković, izvoli. Kada se završe sve dnevne obaveze na farmi, onda se okupe muzičari. Aleksandar neguje izvornu muziku ovoga kraja. Tu su i njegovi prijatelji, Darko Petrov koji svira harmoniku i Dragoljub Pajčev gitaru. Ovde se odvija život koji smo svi već zaboravili. Jer nekada se baš ovako mnogo radilo, vodila se briga o životinjama i o prirodi. Komši i rođaci gledali su svaku priliku da se okupe i da se čuje muzika. To jeste život. Sve je u jednostavnosti. Dok je život u gradovima samo imitacija života. Danas je dan za šišanje ovaca. Živo je na farmi Aleksandra Vasova. Mnogo posla. Treba ošišati 80 ovaca. U tome je baš posebno vešt, Ranđel. A tu je i da pomogne Bogdan. Aleksandar kao veterinar sada istovremeno radi veterinarski pregled, i to detaljno. U ovcu gledam da li slučajno nije jedna strana vimena otišla, znači bi imala upalupa. Aha, nije, sve u redu. Da pregledam. Papke, oni su uglavnom svi dobro. Kad dođu kod mene moji mladi kolege, studenti, ovi što dolaze na letnju praksu, ja njih teram da naučimo da orezujemo papke, neke trivialne stvari što nismo vežbali na fakultetu, a koje su onako jako bitne. Evo, postoji takozvana linea alba, to znaš od konja, da ako je granica gde bi se orezali, ovi su papci inače bili svi u redu već kako jesu. Nema problema da se vode po terenu. E da, to sam hteo da ti kažem, pazi, noga je katapult, znači ubija udara, kako udara, da. Evo ga kamenčić, vidiš? Da. Ja svima kažem, moja preporuka, a pričat ću kako. Bila je jedna u Beškoj koja je imala šampionske Ile de France. Na jednom sajmu ona mene ovako vata za ruku, vodi me do štanda gde se prodaje i kaže daj mu jednu kuku i daj mu jedne makaze za papke. Nisam te kaže ni pitala, ako nećeš ja ću ti platim. Upiši kuka za vatanje, zaista super. Slušaj, i makaze koje su pravljene za rezanje papaka, a ne one vinogradarske, one zaista su različite. Ovo su baš za papke. Baš za papke? Baš za papke. 34,65. Ova ima znači dva, ona prethodno ima dva broja. I nemam zamerke nike, samo toliko. Čekaj, šta piše ovo? Ovo piše striža. Striža? Raša, da jeste datum i koja godina. Aha. I toliko sad. Ako imam neke zabeleške, napišem. Ako nemam, bitno mi je samo da imam te identifikacione brojeve i da upišem da ona sve ispravna. Sve je okej. Okay. Retko ima da se dopiše nešto što...
Ovo je sad njima oslobađanje od zimskog kaputa. Jeste. Od... Jeste, jeste. A ja sam znao, to je iz iskustva, da svakog juna otprilike imamo taj hladni i vlažni talas i onda čekam da tu prođe i onda se uklopila stiža. Može da se radi striža dva put godišnje, ne smeta to njima. Inače, da pohvalim, Raša je toliko lepo savladao zanat. Jel da? Da, da ne baksuziram, ajde. Ovo lepo, zdravi papci, sve u redu, zdravi zubi, zdrave oči, brojevi tu prisutni, vime u redu, sve zdravo. I to je to. Ranđel Stanković ima 32 godine, on živi u Nišu, ali srcem je na selu. Ovaj zanat savladao je još pre 6 godina. Baš na ovoj farmi je i naučio zanat. Šišam, znači, celu Negotinsku, Timočku krajinu, šišam ceo Niš, šišam ovde celu Staru planinu, znači ovaj deo Dimitrovgradski, Pirot, Crnoklište, tu oko Palanke. Dobro, evo pravog majstora da odgovori na pitanje šta je kod šišanja najbitnije. Živci. Pa ovca se rita, mrda, šutnete, udarite, znači koliko puta se desilo da imam i monokl na oku, i udarite u vilicu, sedneš, znači kod jačine udarca, znači nije baš ni preporučiv sport, mora da malo da se pazi. Drugo, gledaš da ne ošteti, znači ovcu, pošto je to mašinica, nju ne možeš da zaustaviš kao makaze, znači možeš i ti nju da povrediš, znači da isečeš kožu, čak ako je suviše mršava da izvadiš i rebru, znači dođi do toga. Zašto bi povredio tuđu stoku, znači gledaš, dođeš, odradiš posao kako treba da bi te čovjek i sledeće godine zvao. Ranđel ima sobstveni rekord. Za jedan dan ošišao je 90 ovaca od 7 izjutra do 10 sati naveče. Uvek radi sam, nema pomoćnika. Kaže niko da podmetne leđa, iako može lepo da se zaradi. S obzirom da ne mogu da nađem nikog za pomoć, znači bilo što znači da dovede ovcu, da stavi vunu, ne treba im onda da šiša, ako će da šiša, naravno, novac je njegov koliko ovaca ošiša isto, ali čim ti pomeneš da ideš na neko mesto gde lupam ima 300, 400, 500 ovaca, on se već hvata za glavu. On je razmišljao koliko je to para, ali zna i koliko je posao. U jednom si položaju, oni svi misle, a pa držiš mašinicu, mislim mašinica jeste 1,8 kg, ali ti samo tu držiš mašinicu. Leva ruka najviše strada, mislim, zavisi kojim držiš mašinicom. Ja levom držim ovcu i tu je najveći napor, jer ti natežeš kožu, držiš ovcu da se ne mrda. Opet treba da znaš da je okreneš, kako da je držiš, da ti ona ne napravi neki problem. Da nju ne bi, na primjer, povredio, da ona tebe ne povredi. Evo i koza. Idi mu pridrži tu kremenku, pošto on... Za ogrlicu samo. Pored njega i Aleksandra Vasova, tu je još jedan mlad i zanimljiv karakter. Ovo je Bogdan Dinić. On je iz Jagodine, absolvent na političkim naukama na Univerzitetu u Beogradu. Javio se Aleksandru sa željom da dođe da volontira, da pomaže na imanju oko životinja. I naravno sve ostalo što se od njega traži. Sam se prijavio. Pa meni je cilj da pre svega steknem iskustvo i što više znanja i da testiram sebe, da vidim da li sam ja za život sa životinjama, pošto mi je cilj da upišem dalje master zaštite ugroženih životinskih vrsta u inostranstvu. To je Wildlife and Conservation Policy. Ovo, tako da ne želim da upišem to zato što mi je to san, nego da vidim prvo da li sam ja sposoban uopšte da živim sa životinjama, da radim sa njima. Tako da, eto, to mi je glavni razlog dolaska. Koliko već si ovde? Ovde kod Aleksandra pa otprilike nedelju dana. Pre toga sam radio na drugoj farmi mesec dana, tako da se ovim ne bavim toliko dugo. Uverio sam se da je ovo nešto što će me ispuniti u životu daljem, da je to nešto čime ću biti zadovoljan, da ću biti ponosan pre svega na posao kojim se bavim i da mi neće biti žao što sam izabrao taj karijerni put. Testiram se svakog dana, evo, sinoć sam bio previše umoran, pa mi je ovo, Aleksandar dozvolio da malo duže spavam. Ali nije to toliko fizički naporno, radio sam na građevini, građevina je fizički napornija. Ovo je uživanje, prosto kad ste na paši, to je odmor za dušu i za telo. Bogdan, znači mladić od 23 godine, evo nije u gradu, hoće da živi na selu, ne razmišlja o novcu. To je u današnje vreme potpuna retkost.
Ja sam nekad bio takva osoba, ja sam nekad bio visoko ambiciozan, najbolji da budem na fakultetu, da ja se trudim, da ne znam ni ja. Ali sam shvatio da stvarno to čovjeka ne čini srećnim, ta karijera. Početi od nule, neko je, mojih predaka je počeo od nule. Znači, ljudi su počinjali u mnogo i živeli u mnogo gorim situacijama, pa se nisu žalili. Danas se ljudi žale, žive u komforu i žale se što ne radi im dostava za hranu, na primjer. Kad uporedimo se ljudima koji su živjeli u prošlosti, koji su ratovali, koji su prolazili kroz sve i svašta, delili veknu hleba na celu porodicu, a danas ljudi su jednostavno navikli na komfor. Što više imaju, to im više fali. Bogdan će ostati na imanju kod Vasova celo leto. Onda planira da završi taj fakultet, pa opet negde volontiranje. Jednog dana brinuće, kaže, o svojim životinjama i vodiće svoj način života. On je to već zacrtao. Na drugom kraju, bliže Bosilegradu, ja prolazim pored farme još jednog stočara. On je osvedočeni nesalomivi, on je Sergej Ivanov. Veterinar takođe po struci, ima veliku farmu magaraca. Svake godine uvećava krdo. Magareće mleko je lekovito, potvrđeno je, pogotovo kod lečenja plućnih bolesti. Sergej godinama prati stočarstvo na Staroj planini i godinama pokušava da popravi demografsku sliku ovoga kraja, da napuštenim selima povrati život, pravi, iskreni borac za selo. Ali decenije prolaze, ipak nema bitnijeg pomaka. Odakle sada krenuti? Pa prvi korak da se okupe svi ti ljudi koji se bave nekom proizvodnjom, koji su vitalni u smislu da su tu nekih do 40, 50, 60 godina, da mogu da budu nosioci proizvodnje, da se njima napravi razgovor, da se vidi šta je to što njima treba. Jer znači, pojedinačno od gazde do gazde, potrebe, od domaća do domaća. Potrebe ljudi su različite. Znači, svaka porodica, svako gazdinstvo na ovom prostoru imaju i te neke zajedničke probleme, ali imaju i specifične probleme. Jedan od problema koji postoji na ovom području, ja mislim se to može preneti i na celu državu, je da ne postoji ta vrsta direktne komunikacije između onih koji kreiraju mere, između donosioca odluka i oni koji treba da budu korisnici tih mera. Oni koji donose odluke, oni bi po pravilu trebali da se ponašaju kao službenici. Tako. Problem je što kada sednu u tu stolicu ili fotelju, oni se ne ponašaju kao službenici, već kao vladaoci. Znači, oni očekuju da je njihov zadatak da upravljaju, da vladaju, da koriste, ali ne i da slušaju. Ja ne kažem, ima časnih ljudi, ima izuzetaka, ali generalno donosioci odluka su gluvi na stavove i potrebe onih koji žive generalno u selu. Zanimljivo je da su nosioci povratka na selo danas mladi ljudi koji dolaze iz grada, koji nisu rođeni na selu. Šansu treba dati i ovima koji su odavde, koji se već bave stočarstvom, ali i onima koji bi došli. Oni koji bi došli susreću se sa jednim problemom, a to je što ne mogu da nabave dovoljno zemlje, ne mogu da nabave imanja. Problem su ti nerešeni imovinski odnosi. Uvek se nađe neko u tom nekom lancu nasađivanja koji bi nešto zadržao, koji nešto ne bi prodao, ne mogu da se dogovore. I onda većina kuća propada u selima. I zemlja odlazi u trnje i u zemlje zaraste. Sve više zaparložene zemlje i kada se opisuje stanje na Staroj planini, hoću da iskoristim u stvari jedno zapažanje jednog profesora koji je ovde bio pre par nedelja. On je radio u jednom institutu FIBA u Švajcarskoj, bavi se organskom proizvodnjom, zove se Florian Eiber. Bio ovde par dana, obišao je prostor od Pirota pa dole do Bosilegrada. I pitao sam ga kakvi su njegovi utisci nakon kraja tog obilaska terena. I on je podelio dva osnovna utiska. Prvi utisak je da nigde tokom svoje karijere, a radio je od Srednje Azije, od Kirgistana pa do Južne Amerike, nije video područje koje je u toj meri devastirano u smislu depopulacije. Drugi utisak kaže, drago mi je što sam video područje koje podsjeća na to kako bi zemlja mogla da izgleda 30 godina posle nestanka čoveka. Jer ovo što je na Staroj planini, taj prostor od Senokosa pa naviše, to je prostor gde 30 godina nema napasenja. To retko gde može da se vidi.
E sad, to treba iskoristiti kao prednost. Jedna od tih prednosti je ta organska proizvodnja. Puna su nam usta organske proizvodnje, ali malo je tih dobrih primjera. A Stara planina sa tim pašnim potencijalom, sa tim ogromnim površinama, to su nekoliko desetina hiljada hektara pašnjaka u pitanju, ona nije iskorišćena ni 5% od onoga što bi mogla da bude. I opet ono pitanje, znači... Ko prvi povlači potez? Pa tako je, ko prvi povlači potez. Da li oni koji treba da dođu, pa da onda država se seti tog kraja, pa da krene da menja situaciju, da krene da poboljšava uslove, ili država prvo treba da stvori uslove, pa onda ljudi da dolaze. Ali evo već sad imamo situaciju, imamo dve mlade porodice koje su u Izetovcima i Senokosu. Država pokaže se sad, lokalna uprava, država sada treba da odreaguje. Ovo nije prvi put da sam prošao Starom planinom i još mnogo puta ću i ovde doći da bi pronašao sve one koji ovde žele da ostanu i da ovako bodrim one koji su započeli neku svoju priču i ideju. Ove koje sam upoznao do sada mogu jasno da opišem. Prvo, svi su zadovoljni što su na selu i što rade sa životinjama. Drugo, svi prolaze kroz masu problema, a da pritom nemaju podršku lokalnih vlasti. Naprotiv, zajednica ih gotovo i ne primećuje. Svi oni koriste pašnjake koji su godinama neiskorišćeni, gotovo zarasli. A onda umjesto da ih zajednica dočeka širom otvorenih ruku, neko im pošalje inspekciju da ustanovi moguće nepravilnosti u vođenju administracije oko korišćenja već zaboravljenih livada i pašnjaka. Dalje, svi oni su proizvođači lokalne zdrave seoske hrane i gaje naše tradicionalne rase. Oni su višestruko korisni i kao primjer ostalima koji bi rado došli i ostavili grad. A sa njihovim povećanjem, država će biti primorana da se bavi infrastrukturom i da konačno dođe neko iz grada, iz vlasti i pita ih: šta vam ljudi treba? Evo, došli smo samo da pomognemo. Don't.